Zdravo, pozdrav, dragi moji drugari. Moje ime je Tijana Ristić, kao što znate. E, ovdje sam da vam pomognem za što se tiče samog videa koji ste mi pisali, kada ću da vam snimim. I evo ga, video ide. Ono što je jako bitno, što se tiče samog networkinga, želim da vam napomenem da je jako bitno da pročitate knjigu GoPro ili 7 strategije što se tiče mrežnog marketinga, kako zadobiti prijatelje, i kako uticati na influencere, znači kako imati dobar uticaj influenca. Zatim vam je isto fantastična knjiga Pitanja su odgovori, znači to su tri knjige. I za sve oni koji žele stvarno idu masovno što se tiče biznisa, znači obavezno kako izgraditi carstvo ili the building empire. Bajda sam ga dobro na engleskom rekla i svakako znate dobijate od mene svaku knjigu. Velika zahvalnost za svaku osobu. Sada smo skoro 50 osoba, nas ima samo iz Srbije, tako da onako odlični smo. Jako zahvalna za svako. Tako da ono što želim da vam napomenem da u ovom biznisu je sve lako raditi, samo ako želite da radite. Znači ništa nije teško, svako od nas je nekad bio početnik. Svako od nas ima neke te izazove. Ono što želim da vam isto također napomenem, da zapisujete svoje ciljeve. Znači, obavezno si imajte neki notes gdje ćete zapisivati svoje ciljeve. I ono stavljate, jako sam sretna i zahvalan sad, pa šta vam se, na primjer, desilo? Da imam, na primjer, 40 lidera na pasivnom income-u od 9.000 dolara. Mislim, to je meni onako cilj do kraja 2023. godine. Ali, ono što želim da napomenem također za sve početnike koji su u ovom biznisu, znam da imamo dosta i marketara, ali ono što je jako bitno za sve početnike, svaka vam čast. Znači, svi koji ste početnici, svaka vam čast. I ono što se upuštate u ovo, bit će vam jako zabavno ako shvatite da vam bude zabavno. Ako shvatite da vam je nezgodno, onda fucking bit će vam nezgodno. Šta vam želim da vam kažem? Što pre izađete iz te zone komfora, mnogo će vam lakše biti. Znači, samo se opustite, prepustite i uživajte u vožnji koja se zove život. Jer kada pogledamo same fast start bonuse koji nudi kompanija, će vam obezbediti ne mesečni nivo, nego šestomesečni nivo nečije plate. Primjera radi, ako uvedete tri osobe ili četiri osobe na zlatnom paketu, vi ćete imati bonus od 350 dolara puta četiri, pa vidi, mislim, jevo, srpska plata nije tolika. Ali opet, sve zavisi od samih vas koliko vi želite da radite i koliko vi želite da se date. Imate skoro četiri načina isplate. Znači, četiri načina isplate koje možete da iskoristite. Na kraju mjeseca će vam biti onaj glavni deo, znači što se tiče mjesečne isplate. I kada vidite, kada izračunate prve fast start bonuse koje dobijate, kada izračunate, na primjer, ako hitnete neke određene rankove, ako izračunate onog mjesečni prihod, vi ćete mi reći, a man ti ću, ja ništa ne razumijem, ovdje samo pare lepe. Znači, to je nešto što je jako bitno. Mrežni marketing je nešto što će vam doneti jako dosta novca, ali je početak mrežnog marketinga jako onako stresan, što bi ja rekla. Meni je bio stresan, jako je težak. I ono kad vam najmiliji kažu ne, onda vam stvarno teško padne. Ono kaže, tu pičku materinu niko neće. Gdje mi najviše greške pravimo je to što kada pravimo svoje liste, radimo ih na odnosu, na primjer ću vam dati, uzet ću si telefon, radimo ih u odnosu ljudi koji imamo u telefonu i ljude sa kojima mi najviše komuniciramo i ti ljudi nas uvek, ali uvek faktički odbiju, ne žele da budu u ovom biznisu u kojem ste vi. Prvo, što im ego ne da, zašto vi da budete pre njih u tome. Drugo će vam reći da je skam, da nije dobro, da je loše, bla, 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 prla babalan dok je ne prođe dan. Treće, što će čekati da vidite šta ćete vi napraviti, pa ako vi napravite to nešto, onda će se oni pridružiti u vašem biznisu ili u vašem timu. Aha, znači juče. To je nešto što je jako bitno. Naš narod, balkanski narod je takav. Ali nemojte da mislite da smo mi samo takvi, da smo mi loši. Svi u globali su takvi ljudi. Zbog čega svako od nas ima taj neki ego koji ga radi. Zašto je, na primjer, Milena morala prva da uđe, što ja prvi nisam čuo za to. E, baš neću da uđem zato što je ona prva ušla.
To se dešava kod naših ljudi i ono što želim da vam napomenem, što imate dužu listu, znači što imate dužu listu, to će vam lakše biti za rad i za komunikaciju. Ono što želim da vam kažem je da uzmete si svoj mobilni telefon i sve ljude, znači sve ljude koji imate u vašem telefonu, bilo da su 50, 60, 190, 300, ispišite ih ovako na jednom papiru. Evo ovako, da vidite. Znači, kako ja pišem, ako ja mogu, možda tako, ispišete ih na jednom papiru. I šta sledeće radite? Kad ih ispišete na tom papiru, krenete od prve osobe koju ste napisali u listi. I onda idete, zapisujete, evo kao što možete vidjeti, kako sam napisala, čekaj, evo ga ovde. Znači, ko se javio, ko traži video, ko traži da se vidi jedan na jedan, sve to zapisujete. I ono što želim da vam napomenem, da morate da budete jako uzbuđeni kada zovete nekoga. Znači, pod broj 1, napraviti listu kontakta svih koje znamo. Znači, što bi ja rekli, žive i mrtve, pa neko će vam se javiti sigurno. Napisati listu kontakta. Ljudi koji očekujete da vam se pridruže, ti ljudi neće vam se odmah pridružiti. Pridružit će vam se oni ljudi koji najmanje očekujete. Znači, napraviti listu kontakta. Sljedeća stavka je uzeti telefon i kucati ih fizično, ne tražite ih, nego ih fizično kucate i onda kada ih zovete, jako je bitno da ste uzbuđeni. Znači, to je nešto što je jako bitno. Ako niste excited, ako ste kako ste ustali iz kreveta kao da vas je neko lupio lopatom po glavi, ako vam je tmuran dan, nemojte se hvatati, nemojte zvati nikog, jer zbog čega prenećete toj osobu tu vašu kako da kažem, negativnu energiju ili loše vibe. Znači, nemojte zvati tu nikoga. Vete, prespavite taj dan ako ste ustali na levu nogu, znači ne pitajte se za telefon, a već ako ste ustali ovako razdragani, veseli, bit ćete veseli kada vam stignu sami proizvodi za energiju i za spavanje i za vitalnost, znači će svi kupiti i bit će vam onako energija 24 kroz 4. Ali opet da vam napomenem, ako se budete negativno, nemojte se hvatati telefona, nemojte kontaktirati nikog, gledajte taj dan da iskulirate, puštajte se neku muziku da se relaksirate i nemojte uopšte komunicirati sa ljudima. Dok, ako se probudite fantastično, onda uzmite telefon u ruke i pozovite osobu koju god. Znači, jako je bitno da osobi napomenete ime. Naprimer, hej, pozdrav, Marija, šta radiš večeras u 7 sati? I onda će vam Marija reći da li je slobodna, da li nije slobodna. Jako je bitno da poziv sam vam traje 15 minuta. Znači, ništa duže, 10 do 15 minuta. Zbog čega? Zbog toga što ste u žurbi, zbog toga što želite što više ljude da pozovete na informativnom webinaru, zbog toga što želite što brže da završite to sa zvanjem, jer kada krenemo, mi kada pozovemo, na primjer, nekog s kim se nismo čuli 10 godina, primjer ću vam dati, niste se čuli 10 godine. I onda kada ga nazovete, taj neko će reći, aha, sigurno me zove zato što mu nešto treba, ili otkud onda me se seti, ili ono, šta je sad treba. Znači, samo gledajte da ste što brži i da završite to. Znači, broj dva, prvo je da napravimo listu, broj dva da budemo uzbuđeni, broj tri je da budemo kratki i brzi i jasni. Znači, što kraći, što brži i što jasni. Ako vam osoba kaže, e vidi, jesam, slobodna sam, e kažete, odlično, vidi, baš želim da te pozovem, večeras radimo fantastičan informativni webinar, započela sam ili započeo sam nešto novo da radim i ono, zarada je fina, radimo dodatni prihod, stvarno bih eto volela da te vidim na tom pozivu ili volela, zato što si ti bila uvek osoba od akcije i uvek si htjela sve da vidiš prva, da saznaš nešto novo, tako da eto, delim prvo sa tobom. Molim te, reci mi da li ćeš sigurno biti na tom pozivu. E sada, osoba će krenuti da vas ispituje zbog čega, šta se dešava, kako, bla, bla, bla. Postavit će vam milion pitanja. Vaš odgovor će biti, vidi, Marija, molim te, nemam dovoljno vremena, u žurbi sam, imam da pozovem još par osoba, jako mi je bitno da mi kažeš
Da li možeš da budeš na tom pozivu? Sve što ti treba ćeš čuti na pozivu, znači ne trebam ništa da ti ono dodatno objašnjavam, sve što ti bude bilo potrebno, oprostite, čućeš na samom pozivu i tu ćeš ovako saznati celokupno, jer je jako bitno da budeš na pozivu i da mi potvrdiš taj poziv. Zbog čega? Zbog toga što je određen broj ljudi dozvoljeno da bude. I ja sam se prvo tebe setio. I onda on će vam reći ili ona, pa dobro, pa vidim, može. E sad, kada vam osoba kaže može, šta radite sledeće? Kako ste dali, tako ćete toj osobi i uzeti da bi vam ta osoba potvrdila prisustvo. Reći ćete joj sledeće. Vidi, Marija, od velike važnosti mi je da mi potvrdiš tvoj dolazak na ovaj poziv. Jer imam dosta ljudi koji čekaju da budu na njemu. Sad, ti reci, hoćeš li sigurno biti večeras u 7 sati na ovom pozivu? I ona će reći, da, hoću. Odlično, šaljem ti link pre samog početka 10 minuta. Zbog čega 10 minuta? Zbog toga da ne zaboravi. Ako je ona link pošaljete, ona će zaboraviti da treba da se uključi, ovako ćete napomenuti da smo uživo, da smo live i šaljete joj link. Znači, jako je bitno da date osobi, a i ujedno i da oduzmete od osobe to što joj dajete. Znači, naši ljudi su takvi, ako znaju nešto da će da imaju uvek, oni se možda pojave, možda i ne, ali ovako, ako je postavite to dodatno pitanje, da li će sigurno biti, onda će vam stvarno potvrditi, stvarno će biti. E sada, ako vam osoba, kada je pozovete, šta radiš u 7 sati, kaže da je zauzeta, kažete odlično, dobro, važi, čujemo se kasnije. Bam, zalupite joj slušalicu. Znam da to malo izgleda kao kučkasto, ali tako je, tako je. Zbog čega? Zbog toga što će vas ta osoba sama nazvati da vas pita, čekaj bre, šta me zoveš, nisam me zvala 100 godina, ti mi zalupi slušalicu. To je glavan ključ networkinga. Znači, pozovete osobu, hej, pozdrav Marija, šta radiš? Jesi li slobodna večera su 7 sati? Kaže, nisam. Ok, odlično, onda se čujemo. Pa, zalupite slušalicu. I to je to. I onda vas osoba nazove ponovo i kada vas ona nazove, čekaj šta je bilo što se me zvao, kaže mi jesi li slobodna večera su 7 ili nisi? Nisi. Pop, spustite ponovno slušalicu. Onda ćete zaintrigirati tu istu osobu da sazna šta se to dešava u 7 sati, zašto je vi lupate konstantno slušalicu. I onda će želiti da bude na tom istom pozivu. Sve što trebate je da uradite. Znači, dogovorili smo se, da uzmete na brite listu, da ste uzbuđeni, da ste brzi, da date, da oduzmete i da vam osoba bude potvrđena na pozivu. Kada vam osoba bude potvrdila poziv, kada vam osoba bude bila na pozivu, sve što trebate kasnije da odradite je da je kontaktirate. Jer ono što je jako bitno, svako od nas voli da čuje nešto novo. Svako od nas će vas eto ispoštovati ako vas stvarno toliko cene i vole, poštuju i znaju vas. Oni će doći samo zbog vas na tom pozivu, ali vam neće uzvratiti poziv posle završenog informativnog webinara, jer smo lenji, takvi smo ljudi, lenji smo. I ono što će biti vaš posao je da kontaktirate ponovo tu osobu i da ju postavite dva ključna pitanja. Prvo pitanje je šta ti se najviše svidelo? A ne šta misliš, nego šta ti se najviše svidelo? I drugo pitanje će vam biti da li si spremna da započnemo. Ako osoba kaže da još nije spremna, da ima više pitanja, odlično, onda idemo na 3-way poziv. Šta je 3-way poziv? To vam je trougao poznanstva gde vi znate mene, osoba zna vas, a mene ne zna. I onda ćemo doći na taj trougao poverenja gde ćete vi predstaviti tu osobu koja vam je na pozivu, predstaviti mene i vi ćete se mutirati i pustiti mene da odradim svoj posao i da registrujem osobu. Znači, to je sve što treba da se uradi. Tako da, dragi moji ljudi, želim vam stvarno onako uspešan vikend, želim da svi hitnete šampion rangove i da sledeće, ove nedelje kuponi, sledeće nedelje je Zlatibor, sve zavisno znači koliko novih šampiona imamo u timu, idemo Zlatibor, tako da svake nedelje ćemo imati neku destinaciju gde ćemo boraviti i ono što želim da vam kažem, želim vam puno uspeha, razvalite sistem i sve što trebate. Napravite listu, budite excited, budite brzi, dajte, oduzmite, i budite
uvek u movingu. Tako da, networking je što više ljudi, to veća zarada. Znači, igra čista brojeva. Što se igramo više sa brojevima, to ćemo imati bolji onako kvalitet ljudi u našoj strukturi, ali da bismo mi bili bolji, da bismo privukli bolje ljude, moramo prvenstveno mi biti bolji, moramo mi stvoriti fantastičan onako odnos sa ljudima i započeti sa edukacijom samih sebe. Ako želite malo više da radite na sebi, ako želite malo više knjiga da čitate, slobodno me pišete, javite mi se koje god knjige želite, preporučit ću vam knjige koje ja čitam i sa kojima se edukujem, ali kao što sam napomenula, broj jedna knjiga vam je GoPros što se tiče networkinga, pitanja su odgovori i ono što je jako bitno također, knjiga o leadershipu, knjigu obavezno John Maxwella morate pročitati, izgradite lidera u sebi. I u nedjelju se vidimo također na pozivu sa John Maxwellom u 9 sati. Tako da, ljubim vas puno i ćemo.